Sinoć kad se vraćah iz topla hamama, prođoh pokraj bašte staroga imama. A tamo u bašti, u hladu jasmina, s ibrikom u ruci stajaše Emina. Okle hladovine po noći, majke. Mislim, tu je Aleksa fulno, mislim. Ja razumijem da ima ipak ne moraš ti se tu sad za sve fačati, ja to razumijem. Ali ipak, sve fino ide, znači, sve ono fantazija, znači, sinoć kad se vraćah iz topla hamama, prođoh pored bašte staroga imama. A tamo u bašti, u hladu jasmina, u koja doba, Aleksa? U koja doba? Mislim, da je rekao pod strehom jasmina, ok, nema problema. Da analiziramo šejlu. Oči tvoje gube sjaj, našoj priči već je kraj. Šta bi, Zele? Je li šta bilo o šta je poteklo, šta bi? Znači, već to, znači, oči tvoje gube sjaj, našoj priči već je kraj. I odmah poslije toga, što je najčudnije, čovjek bi rekao možda je to u ovoj pa će malo bolje objasniti, ali odmah poslije toga, kada odlaziš mi zadnji put, nisam kriv i nisam ljut. Šejla. Previše je sažeo Zele. Mislim, da mi kogoć kaže, nije ipak moraš u rock muzici, gledat, metal, šta god da kareš, dobro je po mišljenju, neki svakako praviš muziku za luzere, ko će se boli šta pitati? Evo da glasajmo, čija pjesma više pravi smisla, Aleksina ili Zele.